Volí mi volí, doktore rak, pripíšete mi sunčev na mrak. Nek ne, no k nebu nezatvore, tu čuvári naše sudbine. Bolí mi volí, doktore rak, pripíšete mi sunčev mrak. Dok nebou nezatvore, čuvári naše sudbine. Bolí mi volí, doktore rame. Zašto smo mi žene, mislim, pored muževa same? Neće niko više da nas dodirne, neće niko više da nas voli. Moramo da nađemo ljubavnika pored muževa koji su nesposobni. Neće da vode ljubav sa nama. Mi smo ozlojeđene, uvređene žene, kao Šojić. Kako kaže, ja sam ozlojeđen i uvređen. Ne. Kakve ste vi žene u braku kad vas muž neće da vas voli? Što se udala? Ne. Što ste udala za muža koji ti seks ne pruža? Ne. Onda se razvedi. Koji će ti muž? Nađi ljubavnika. Nađi ljubavnika. A šta on tebe samo iskoristio da mu pereš sudove, pereš gaće i majice? A neće da te vodi ljubav s tobom. Nešto drugo. Pa nađi ti drugoga. Klin se klinom izbijam, brane. Došlo neko vreme za jebanom, brane. Evo i ove žene same, evo. Evo. Sve same žene, brane. To je sramota. Nigde je muškaraca. Eto. Ona je trudna, ali nema muškarca. Eto. Ona će da rodi sama. Sama protiv svih. Šta ćeš? Taka je sudbina. Braj. Svi su nervozni, braj. Nervoza. I vi ste same. Evo, dve žene nimaju nigde muškarci. Šta je ovo? Niko se ne ženi. Šta je ovo? Braj. Nema više ni s kim da se ženiš. Braj. Gde ta ljubav, brane? Gde ta ljubav prava koja je bila i koja je prošla? Šta ti misliš, devojko, o toj ljubavi? Ima li ljubavi danas? Brane, kaži nešto, brane. Nekad ste se, viš, vas dvoje se volite, ali vidiš da se niko ne drži za ruke. Brane. Niko, bre, neće da voli nekoga što je takav kakav je, nego sve je nešto kroz pare. Evo i ove dve žene, nema nigde muškarci, evo. Evo, ona ima kera, a ova priča s njom. To su dve žene. Gdje su ti muškarci? Nema. Eto, žena sama, u kući, nema muškarca. S kim da bude? Brajem. Nema ljubavi, brajem. Samo keš. Viš kako je lepo ovaj ker? Braj. Širi ljubav, brane. Širi ljubav. Širi ljubav.